Orehovica i kružni put se održava 24 sata uvijek kad mislimo da treba da reagujemo, reagovat ćemo. Mislim da je sasvim prohodan put, možete sami da se uverite ako od ovoga treba nešto bolje na ovom putu, ali ćemo posipati rizlom u toku popodneva ili večernjim satima, rizlom ćemo posipati zato što je to najfrekventniji put i mislim da je to, sasvim prohodno. Do svih naših sela se stiže, imao sam prilike da se uverim. Šta je sa Gornjim Visoko? Šta je vaše tamo, šta nije? Ja sam se gore i rodio, imam kontakte sa svima, ja sam se čuo s ljudima iz Dojkinice i Jelovice. Mislim da treba da sačekamo današnji talas koji nadolazi u toku popodneva, da vidimo šta će se desiti, reagovat ćemo svakako. Znači, vozila su operativna i tamo gde im date nalog, tamo idu? Naravno. Gnjilan ćete također, tamo jedan autobus? Što se tiče Gnjilana, da prenesete pravu informaciju, rekli su da ne može da savlada uspon od magistralnog puta za autobus. Nećemo, govorimo o firmu. Pa gore do Uzbrdice za Gnjilan. Pitam da li putnički automobili, kaže putnički automobili, jeste se doci prolaže bez prva, ali autobus ne može. Posipat ćemo rijezlom da može i autobus. Dobro, znači ovaj kamion koji je prošao ide Držinu, ide Petrovac. Naravno, neće samo jedan kamion, ići će još jedan kamion. Ovaj kamion za sobom vuče epohu i natovarenje rizlom, on dopunja epohu rizlom i posipat će u povratku rizlom. Rizla je jedina koja je dobra na ovakvim putevima, za one može da reaguje na temperaturi ispod -4, -5, tako da je on služi samo da rastopi snega na temperaturi. Pravi nam probleme su na ovom kružnom putu. Mi smo pokušavali da rešavamo solju, bankine su nam nadvišene i kada temperatura bude u plusu, rastopi nam sneg, predveče se to zaledi i onda bude to kompletno staklena površina i to više ništa ne reaguje. Mi smo ispred Trnjane, prošli smo Poljsku Ružanu, tamo je okej, vozilo ide prema Poljskoj Ružani pa ide dalje. Hladno je strašno, ovde vetar duva. Hladno jeste, ali sva vozila koja su adekvatno opremljena za zimske uslove, čak mislim na putničke automobile, mogu stignuti do svih sela. Da ne pričam, ima i lance, za sobom se naravno nosi i lopata put planinskih sela, ako eventualno ima nameta od nekih par metara, to se radilo svake godine. Vi znate da nam je ovdje na trećem površinu dio najduži, i to u najsurovijom planinskom području gore na Staroj planin, a stignemo do svakog sela. Znaju ljudi, opreme se ljudi za zimske uslove, a treba da budu strpljivi, ako treba da reagujemo, doćemo do svakih sela. Liste svjedoci da je svuda prohodno, znači putnički automobili, taksi, idu do svakog sela. Pa džipi na terenu, mi se zahvaljujem. Evo, dokaza da je sve u redu.